Prvih 14 kuća na selu u Srbiji dobilo je svoje nove vlasnike, čime je zaživeo program dodele bespovratnih sredstava za kupovinu kuće sa okućnicom Vlade Republike Srbije. Prema rečima Milana Krkobabića, ministra za brigu o selu, najveći broj kuća podeljen je u Pirotu, u selima Poljska Ražana, Veliki Suvodol i Berilovac. Najveći broj kuća koje je danas komisija odobrila, odnosno sredstava za kupovinu, to su kuće koje se nalaze u Pirotu. To je broj kuća 3 i Vojvodina konkretno, to je Nova Crnja, u Banatu takođe 3 kuće. U ostalim krajima Srbije po jedna kuća. Znači, Piroćanci su bili prvi, oni uvek znaju najbolje da računaju i ovog puta su se prijavili. Ukupno 16 miliona dinara odobreno je za kupovinu 14 kuća. Ministar je naveo da su se cene tih kuća kretale od oko 850 hiljada dinara u Pirotu, pa sve do 1,2 miliona dinara i 200 hiljada kolika je cena najskuplje kuće u Baču. Najavio je da će sledeće nedelje ponovo zasedati komisija koja će dodeliti više od 100 kuća. Procedura je jednostavna. Mi sada sklapamo sa njima ugovore, oni otvaraju račune, mi ćemo uplatiti te račune, potpisat ćemo zbirno sa opštinama i njima te ugovore, uputit ćemo im ta sredstva. Ja mislim da tehnički možda sve skupa to može veoma brzo, ali ajde da dozvolimo desetak dana i kraće od toga da će to već biti sređeno. Ja očekujem da ćemo već u sredu ili četvrtak biti u poziciji da pokažemo te prve naše nove stanare u tim kućama u selima Srbije. Krkobabić je naglasio da je interesovanje za program dodele besplatnih seoskih kuća veliko i podsjetio da je konkurs otvoren do 1. novembra i pozvao sve zainteresovane da se prijave.